Zdravo, Elito sa vama, danas ćemo igrati FIFA 15, jedan El Clasico, snimili smo kup, ali danas ćemo igrati jednu egzibiciju protiv Ace. Ćao Aco! Zdravo! Danas ja sam izabrao Barca, on je izabrao Real i da vidimo ko će biti bolji. Da vidimo, evo sve, redi smo i ja i on i tako, evo utakmica. Još malo što nije pokrenula, ali... Evo, za malo. Aj, prekidaj, ajde. Santiago Bernabeo, kakva dekoracija. Ajmo sada, Messi. Krenuli smo. Evo ga, Piqué sada, Jordi Alba, bravo majstore, kako dobro dodavanje. Ide sada, Rakitic, jao bre. Aj, prestani. Idemo, Ronaldo, ajmo! Dobro, majstore, bravo. Nije mogao Ronaldo da stigne. Ide sada Piqué. Messi, ajmo napravi razliku. Messi ćemo posebno pažnju. Messi, vidi se što je posebna pažnja. Pa ovaj Messi je nezaustavljen. Neymar kako šancavio, stativa. Bravo. Stativa, ljudi moji, ja ne mogu da verujem. Mnogo mi je stalo ovdje da pogledam. Idemo Bale, tako je Bale, idemo. Ništa. Dobro je ovo, bilo dobro je. Ajmo Mark Andre. Bale, inače jedan od mojih omiljenih igrača na FIFA. Da. Sada ide Rakitic. Ajmo Rakita, on je u prošlom klipu izdominirao, vidjeli ste svi. Nego kad smo već, aj samo da završim napad. Messi, za Neymara, ne, dobro šansa, ne. Joj, kako mi poveše lopta. Joj, dobro, ajde. Nego, što se tiče kupa, snimili smo prvu utakmicu, pa ćemo krenuti nastavak tek od četvrtfinala, kada krenu malo jako, jer sad mi se pao Getafe, a glupo je da snimam sad protiv Getafe, a tek protiv četvrtfinala mi se pada Bilbao, pa će Aca biti moj protivnik, pa da. Kada budemo negdje približno jednaki klubove uzeli i tako. Tako, sada... Idemo do Bela, ajmo Bela. Bravo Bale! Cristiano, ne može da stigne Cristiano. Bravo, majstore, bravo. Ajmo, Ter Stegen. Sada Dani Alves. Rakitic Ivan i ajmo sada im osjećam da će biti nešto dobro. Messi, ajmo Messi. Pa vrti ovog Marcela kako hoće vrti. Sada Messi, jao. Ali nema ništa. Ajmo. Idemo do Bela, ajmo. Faul. Ne. Može da za mene, dobro. Faul. Idemo. Što je prekinuo? Idemo lopta, brzo idemo do Bela lopta, ajmo Bale. Bravo, Jordi Alba. Sada ide Busquets. Bale je... Kakva lopta do Messija, Messi! Branimo se, ali ništa. Gol! Leo Messi! Ovaj Messi je stvarno nezaustavljen. Grande Messi, kakva lopta Busquetsa, ljudi moji! Messi je stvarno nezaustavljen, inače... Prvi gol! Bale jedan od najbržih igrača. Prvi gol Lea Messija na ovoj utakmici. Bale jedan od najbržih igrača na FIFA, tako da ćemo njega da forsiramo, odnosno krila ćemo da forsiramo Bale i Ronaldo jer su oni jako brzi. Brzina na FIFA je... Brate, nema! Pa da li je mogu? Messi! Pazi ga, bravo Marcelo, idemo! I dobar centar šut, Suarez! Kakva šansa, ljudi moji, za Suareza sada! Pa to je neverovatno! Ajmo sada u skoku da dobijemo tako, idemo do Bela lopta. Ajmo Bale! Do Cristiano! Gol! Malo je zalagovalo, ali Cristiano Ronaldo na pravom mestu. Pa nego ne može ovaj mali Dani Alves. Fantastično je ovdje Bale zavrnuo. Mora ti povrediti ovog Ronalda, mora da bude povređen. Ma daj. Ma ne, ima ga ja povredim. Nemoj da malerišeš, sad će sezona da počne u primjeri nova. Da. Neće da maleriš. To, bravo. I evo ga. Pazi ga. Dovci. Kako sam ga zabio, ali offside.
Inače, ono što mi se ne sviđa na FIFA su odbrana, to je veoma loše urađena. Stvarno? Da. Što lažeš kad si govorio da je ekstra odbrana, kako bi golmani ekstra brane? Za golmane sam rekao, ali ne i za odbranu. Idemo, dodi, to. Oće. Dodi, to. Oho, la. Dodi, vrati. Treći, ja dam 3, nego što će ti daš drugi gol. Ajde! Evo ono o čemu sam pričao da je odbrana veoma brzo ispala i da se veoma... Iniesta! Pazi! To je ono! Gol! To je ono o čemu sam... Andres Iniesta, 20. minut, ljudi moji, vodim ja! Bravo! To je ono o čemu sam pričao. Što se meni jako ne sviđa, ali nadam se da će u 16-ici to rešiti. Ajmo sada. Ajmo modro. Kakav bre, Modrić. Ajmo Bale. Idemo, centar! Do Benzeme ništa. Ništa, nije bilo. Ajmo. Ja sam ti rekao da ću ja pre tebi 3 gola da daš nego ti meni, ali Messi kad krene nikoga ne dozvoljava. Messi! Ovaj Messi je na FIFA određen. Messi! Gol! Ovaj Messi je na FIFA određen kao Ronaldo na PES. Leo Messi, kakva majstorija, sam te je prošaco bruko jedna, pogledaj šta sam ti uradio, kako sam te izrolao, da je to neverovatno. Pa ja ne mogu da ne, sramoto. Ajmo ti. Kako te ispali sada, dobro, Ajmo. Hoće Juke. Nema. Ajmo Messi još jednom, ajmo. On kad krene ne može ga niko zaustavi. Ajde, igraj malo raznovrsnije, samo daš Messiju i ništa. Pa šta će... Ajmo, centar do Ronalda. Što je centara i nije bio Ronaldo. Jeste. Ronaldo je ovaj. Nije. Gore. Jeste. Ne, kako šansa, ajmo šuti! Pa nije bilo baš nekakva šansa. Kako nije protiv Raja Valjekana je dao ovaj kav gol. Da bi se toliko primio, nije baš Jeste, ekstra. Ajmo Bale, nado moja. Bravo Bale, bravo Benzema i šta ovo laguje, ali prečka. Da laguje, ne laguje ništa. Prečka, toliko nemamo sreće. Koji vi nemate sreće? Koji vi nemate sreće? Mi Madriđani. Ne igram valjda ja sa Barcelonom. Kakve veze ima ko igra s Barcelonom? Pa pitaš koji vi nemate sreće. Ajmo Rakić, ajmo razvaliti. Nema ništa ovdje. Odbrana je veoma loša određena. Ajmo Rakić. To mi se baš ne sviđa. Suarez, brani, ajmo Suarez. Opet brani. Ali to što je odbrana loša odrađena, zamenjuju golmani koji su zaista vrhunski. Idemo do Benzeme pas, idemo Benzo, ali ništa, jak je ovaj pikio. Ali ipak ima, do Bale. Bravo, odbrano. Sada ide kontra, 3-1. Tek je 31. minut, ljudi moji, ali... Ova jaca, ne verujem da će se vratiti. Idemo James Rodriguez! Još i tako je! Nije nam uspao pas. Pa naravno, ovo nikad ne uspeva, naravno. Možda smo trebali da odemo na Ronalda. Ajde, Suarez. Pazi sad. Bravo, Messi, ajmo šut, ajmo štiraj! Bum! Ova bi Casillas u životu stvarno me živu. Aha, vidimo što još. Ajde. Dani Alves. Tako, idemo Benzema. Ajde se kladimo već sad do ovog napada, nema ništa, ajde se kladimo. Neću. Što? Ajde, nema ništa, što to... Ajmo Carvajal, toliko nemamo sreće. Pa da smo pododili onu prečku, da smo pododili ono prošlo i da smo pododili ovo, drugačije bi bio. Mnogo. Skor na rezultatu. Da je meni pogodio. Ajmo Benzema, Wow, Mascherano. Sine, Mascherano. Bravo. Kako je Marcelo ispada ko Ćuran. Ko Ćuran ispada, Messi bre. Ali Messi je sada poslao loptu, ne ko Ćuran, ko Gusan. Strašno smešno. Kidanje koliko smešno.
Ajde, Messi. Smešno. Ko Grandi Kursak je zajedno. Mislim, stvarno smešno mnogo. Ajde. I ovo, Suarez, Messi ti ko majmun, ja imam šansu. Ajde, Suarez, penal! Jao, ništa, daj bre, sudija bre, daj! Penal je ovo sigurno bio, sigurno. Kako, aj Jordi Alba uzao loptovom Bale-u, nisi ni potrego, aj Marcelo. Nema od ovoga ništa, nema. Inače, Barca je za sve pare odrađen. Da, ali Real je odrađen bolje nego ja. Barca je za sve para odrađena na FIFA, Messi posebno, Ronaldo ništa specijalno odrađeno. Ma ne uopšte. Ma ne. Messi čini mi se bolju ocenu da ima. Nemoj da izbacim klip sa Hetafe, maco, molim te ćuti. Pa nemoj da izbacim ni ja one klipove kada sam te sa Leganjesom pobedio 3-2. Jesi, kako da ne. Protiv Barcelone. Aha. Messi. Olala, Leo Messi 4-1. To je ono. Pokazao si sad što si me sa Leganjesom pobedio, ljudi će sada vide. Barco moja. Dobro, sa Realom mi ne ide, sa Leganjesom sam imao jaki motiv. Da, vidi se. Sa Realom imaš najveći. Sa Realom nemam, ja inače imam jaki motiv kad uzmem slabi klub. Pošto... Joj bre, Suarez. Da uzmemo jednake klubove, još bolje igram, pa... Motiva mi mnogo izostaje. Da. Motiva mi mnogo izostaje, inače, tako da. Ja inače volim da više da igram sa slabim klubovima, jer kad uzmem jači, ni sam ne cenim svoju pobedu. Dakle, ljudi, obećavamo klip sutra, ide klip sa slabim timovima, pa ćemo da vidimo kako Aca dobro igra. Vidjet ćemo i sutra. Neverovatno. Mislim, ajde. Do Bela, idemo. Hoće Bela. Idemo Benzema! Bravo, da li je moguće da vam ni ovo nije prošlo? Bravo! Da smo mi iskoristili... Pazi! Bravo, Ter Stegen! Pa da smo mi iskoristili sve šanse koje smo imali. Ovo ne da bi bilo 4-1, bilo bi 5-4 za nas. No jes, bilo bi 10-1. Daj, molim te. A meni ona šansa sa Suarezom, daj, ajde. Ajmo. Idemo Suarez. I kraj, jao, i kakva sreća. Ali neće se bunim, hoće neku izmenu sad da napraviš, hoćeš? Hoću. Aj, ubaci nekog. Marcela ću da izbacim sigurno, zato što on... Evo, ja ubacujem aj... Messi ga je ulazio, ali ubacio sam Iska, sam ubacio umjesto Modrića. Jao, ko ti je povređen to, vidi, u gornjem levom... Izmalerisao si ga. Povredio sam ti Ronaldo, nema. Sad će igra ko invalid, ajde. Ja ću Ronaldo povređen, meni više vredi nego Isco i Bale nepovređeni. Ma nemoj. Evo sad ću vidjeti. Idemo Cristiano, idemo. Bravo, to, bravo Cristiano, bravo, to. Hoće. Samo šibaj. On može šibaj samo do invalidskih kolica. Šibaj! I pa da li je moguće da je i ovo odbrani? Ma nemoj da se dereš bre, nemoj. Moram te uposlukam tas i mnogo smajim, mislim, stvarno nemoj se dereš. Jao, evo. Pa ovo nije moguće, šta sve ovi golmani brane? Ali... Aha, evo. Da moj golman brani upola dobro kao i tvoji. Da, Peo bi. Da, tvoj golman. Inače, Keylor Navas je bolje odrađen na FIFA nego Casillas. A što ga ne ubaci? Pa zeznuo sam se. Zajebo si se, pa nisi se zajebo, Casillas ima veću ocenu, pa ne može. Ajde! Faul. Dobro, ne treba na faul. Idemo lopta do Ronalda. Ide lopta do Ronalda. Nema ništa, nema. Ovo stiži. Casillas na prvom mjestu, idemo na loptu na Ronalda. Aj, ne mar mnogo debelo što traži. Ajde. Nego, sad radim PES 13, ovo najnovije, pa sad transferit svaki dan, izređujem pa ne mogu da krenem ništa ozbiljno ovako, ali ako im sredim, krenu Master ligu pa ću da igramo samo PES 13 onako, a igraću i Partizan sam napravio samo, ja, dresovi najnovije face. Idemo Ronaldo! Neke koje sam sam radio, ali... Ronaldo je pokazao šta može, kao...
Invalid Ali. Svaka. Da li je moguće da smo i ovo, ali kao dobro. Da, pa šta ovo? Ovo je bila glupa situacija, Ronaldo. Nije bila glupa, samo je Ronaldo, idemo! Hoće, bravo Ter Stegen, bravo. Ja. Da me bar pola oće kao što me neće. Drugačiji bi rezultat bio. Da, drugačiji, da. 4-2 bi. Ne. Strašno duhovito, strašno. Ajmo invalid. Nije invalid, dobar je Ronaldo. Pokazuje invalid šta ume da ti uradi. Strašno je uradi. Idemo Benzema! Hoće. Idemo! Pa da li je moguće stativa da nas zaustavlja pa? Nemoguće da vas stativa zaustavi. Pa publika vidi ko bolje igra. Koja publika? Polovinu nisi prešao u drugom poluvremenu. Pa neću da se zaleće. Ma neće. Igramo lepo odbranu. Ja neću uopšte da se sad trudim da odrešim ja moj rezultat, eventualno dam još 2-3 gola. Ma da. Ali nema veze. Ajde, nemoj da zavaravaš narod, kao da se nećeš trudiš, pa kad igraš sa Barcelonom i ne treba da se trudiš, treba da dereš. Aha, a ne igram protiv Leganjesa. Ali ne igraš ni protiv Barcelone. Šta, Barcelona je slabiti od Reala, odrađena? Pa jeste. Dobro, a da sam uzeo Real, šta bi? Ja bi krompir, da je Real najjači, da imaju Ronalda i tako dalje. Idemo prošli do Benzeme sada vraćamo. Hoće. Ronaldo se lepo ubacio, Divno. ali nema ništa ovdje, nema ništa. 61. minut, ljudi, još malo, ajmo. Pa daj bre, joj. Kad sam dao 4 gola, više mi ne treba. Sad mi je samo... Ma nije da ti ne treba, nego ne možeš, iskreno. Pa iskreno, neću ni da se trudim. Ma... Evo centar šuta, Suarez 5-1! Ja se ne trudim da do 5. gol, mislim ja ne mogu, kao što si rekao, ne mogu, a dao sam 5. gol, bravo Suarez, bravo, šta kažeš na to? Inače nije da ne možeš, ti se ubi trudeći se i slučajno te. Slučajno ajde da se ne izražavam sad. Sada ćemo mi da pokažemo ko je Real Madrid, Ajde, pokaži ko je Real Madrid. Inače, ja sam tebi sa Chelseaom protiv Barcelone pobedio, ako se ne sećaš, tako da... Ljudi, od sad neću da se koncentrišem, sad puštam i neću da igram. Evo, mislim neću da se trudim, evo. Ma nije da nećeš da se trudiš, nego znaš šta ti predstoji pa... Sad namjerno da kažeš kao ispada da nije se trudio, a pobedio me. Sad ćemo mi njemu da pokažemo. Hoćemo. Što se nemoj, brate, idemo, tako. Nemoj, brate, ovo ti predstoji, pa zato namjerno pričaš da nećeš da se trudiš da ispadne. Kao da si se ti i ne trudeći se dobro. Aj se kladimo da ću bar 6 ili 7 gola da ti dam, aj se kladimo. Smeš? Moguće, pa kad si do sada dao 5. Prećeš ti 6, nego ja 6. Da? Prećeš ti 6 da daš nego što ću ja. Dobro, okej, ajde. Dakle, nemoj da lupaš gluposti, vidjeli, i samo se vidi ko je bolje nego te zbog sreće. Šta sreće? Sreće. Idemo Bele, idemo. Ja, ponižavaj. Tako je. Jao, Suarez, Busquets, jao. Dešavalo mi se ovdje inače na FIFA da... Ajmo Mesero. Da odigram. Messi! 6-2, El Grande Leo, evo dokaza. Ne trudim se, polovinu nisam prešao. Trudiš se, pa ti se ubi, trudim se, vidimo. Trudiš se, ali ne uspevaš. Trudim se, ne uspevam, polovinu ne pređem po dominaciji, a evo da... Ajde, nemoj da se foliraš, molim te. Idemo Ronaldo, idemo, tako je bre, tako je. Bote, ja. Primio sam glup gol, ljudi moji, ali nema veze. Preću, ja da primim još jedan nego šta će da dam. Ne, ali stvarno. Duhovito. Ne, nego stvarno. Pogledaj u ovoj, ja polovinu nisam prešao, 2 put sam prešao polovinu i dao sam ti 2 gola. To je dokaz koliko moja moć. Ja sam na FIFA igrao nekoliko utakmica na kojima sam briljirao, na kojima
na kojima sam stvarao milion šansi, ali sreće je jedan od presudnih detalja na filmu. Pa ne. Ne možeš sreći. Idemo isto, do Bela, ide, sad, do Bela. Hoće, da. Ovci bi vosi, ako ti je lakše. Jeste. Konju glupi. Magarci, sve moj domoj. Zanimljivo odnos sa igračima imaš. Ajmo kika neće. Nema ništa. Aj, daću ti još jedan njetvosta, ja Nikola. Hoćeš. Aj sad će ih. Ja ću tebi da dam barem još dva najmanje. Ajde se klavamo da nećemo. Idemo Benzo, tako je Benzo. Šta radimo? Pokušat ćemo da napravimo neverovatan comeback posle 5-1 i 6-2, da pokušamo da se vratimo, ali i sami znate koliko je to. Sada moramo malo jače. Pa nećete moći jer ja stavljam 5 u odbrani. Ja sad ću Ronaldo da izmenim, ali pokušat ćemo da pobedimo zato što inače da Nikola, odnosno Elita, ne pomisli da je bolji od mene. Ako ja nemam motiv sa ovoliko jakim klubom, pa... Da, ajde se kladimo da neće da pobediš. Smijete se kladiš? Neću da pobedim jer se nisam naprezao u prvom poluvremenu. Da, pa ja se naprešam u drugom. Sad ćete imamo ko se manje napreša ima pobedu. Pa ti da imamo ko je bolji. Ko pobedi bolji, verovatno ima bolji. Ti se naprežaš, trudiš se maksimalno. Moramo ljudi da pojačamo kako Nikola ne bi pomislio da je bolji. Jao, šta ti radim? Nema ništa dobro. Jebate. Nema ništa. Ajmo Messi šut. Ajde, kilava. Ajde, konju Rakitiću. Nema ništa nije dobro. Ne, ovog Rakitića sam hvalio prošli, ovaj nema pojma. Idemo. Ronaldo čopa, gega. Ovako neće moći ni do klupe da dođe. Da je meni sve ušlo što mi nije ušlo, ja bi imao dvocifren broj, Aha, a i meni isto, ja bi imao... Prva cifra bi mi bila 2. Da. Pametan si i pamet da si prodavao, ti bi se obogatio. Ajde. Idemo. Ajde da ti pustim go. Neću da me pustiš doli jer mogu i bez tebe da dam go. Ajde, evo, sad sam izboksova. Ti se trudiš maksimum. Ne bi ti stavljao 5 u odbranu da bi mene pustio dole, ajde. Nemoj da si toliko nerealan. Okej. Nemoj da si toliko nerealan. Okej, vidit ćemo. Ljudi, znači moramo da pojačamo kako Nikola ne bi pomislio da igra bolje. Dobro, vidjet ćemo, na kraju ćemo vidjeti rezultat ko je igrao bolje. Ajde. Ko pobedi, taj je igrao bolje, te normalno. Nego kako? Kad se u fudbalu dešavalo to? Uvek, bar se bila bolja. Nemoj bre, bar se bila najbolja ove sezone. Dobro, ali seti se Chelsea Bayern utakmice 2011. Seti se, pa mi nešto da posle pričam. Pa šta? Idemo! Jaj, za malo. Hoće. Za malo. Hoće to. Kako da ne? Ajmo. Polako ljudi moji, i da primimo ga nema veze, imamo 2 u višku. Ja zaista nemam motiv da uzmemo, što bolje igram, što uzimamo jednake klubove. To je stvarno, mislim. Pa nema motiv. Ali ne, pre toga smo mi odigrali 50 i nešto utakmice, ja sam imao 40 i nešto pobjeda nad njim, a on imao 10 pobjeda. Ne, pogrešio si, to nije bilo za to je bilo za Virtua Tenis. Zakuni se u oči da je to bilo za Virtua Tenis, ajde. Za Virtua Tenis je bilo. Zakuni se, a dobro, koliko smo onda igrali, pošto jedna Virtua traje sat i po vremena, molim te, ne. Ma ne sat i po nego, ali nije to bilo za to. Jeste bilo za FIFA, zakuni se da nije. Nije bilo za FIFA, James Rodriguez, 6-5. Pokušat ćemo da napravimo neverovatan comeback, da posle 5-1 i 6-2 stignemo. Ajde se kladimo da ću ja da dam 7-5, ajde. Sad zapenjem, ajmo sad. Inače, nadam se da će publika da vidi ko je bolje igrao i ko je manje sreće imao. Idemo. Vidit će. Messi! Messi! Joj, smotana! Nema ništa od Messija. Ne, nego sam se ja opustio u drugom poluvremenu. Mislim, kad ima neko 5-1 se zajebava. Pa nije da se zajebava, nego
Ne umeš da igraš. Ali ti razvali. Ja nisam imao motiv, zaista. Dobro, ajde ti si jednak. Zaista nisam imao motiv. Da, uvek se vadi tako da. Pa ne vadim. Ajde sad javno kaži. Ko je imao više pobjeda, ja ili ti, u FIFA? Ko ima 40 dobijene, a ko ima 10 dobijene? Za ko nisi? Pa i publika sama vidi. Okej. Ljudi, ja sam juče protiv Nikole igrao sa Leganjesom, koji je klub negde do 3. 4. liga, ja ga i ne poznajem. Gol! Evo ga ljudi, sad smo mu dali još 1-7-5, ja kad se trudim ja razvalim kako igram, pa to je neverovatno. Pa ti se trudiš maksimalno, ali ne uspevaš. Pa i ti se trudiš maksimalno, pa ne uspevaš. Ono što sam počeo da pričam, juče sam ja igrao sa Leganjesom, tu je 3. 4. liga. Nije 3. 4. ti nema 3. 4. liga, ima samo odelak. Ja ga iskreno ne poznajem, ja to previše pratim fudbal, taj klub ne poznajem i uspao sam da izborim poraz od 3-2 protiv Barcelone, znači Barcelona i kada se ne trudi takve protivnike poput Leganjesa, ne da treba da pobedi sa 1 ili 2 gola razlike, nego treba da ih razvali sa po 3-4 i to bi bilo to. To bi ljudi bilo.